Pozdrav inspirativci i dobrodošli u moj novi video. Danas za vas imam jedan opušten video uz kaficu koju sam ja skuvala i to u presatku šoljicu. Tako da i vi skuvajte kafu jer krećemo da pričamo o potrošenim proizvodima. Prvi proizvod. Hajde da krenemo od maskica koje sam koristila. Ova maskica koju svi hvale, Alverdeova, za hidrataciju, koja je nekde oko 250 dinara, se meni uopšte nije pokazala nešto specijalno. Ja više volim onu Baleinu Aqua koja je jeftinija. Uglavnom je oko 120 dinara na akciji, a 140 je redovna cena te Aqua. Kako se zove? Tako nešto, Aqua je maskica, a ova koja je 250 dinara, ništa specijalno. Iskreno, mnogo mi se bolje pokazala ova maskica. I smatram da je, da, ova je jeftinija. Malo pre sam kupila ovakvu zelenu sa aloe verom i bila je na akciji 120 dinara. Tako da razmislite pa vidite. Uzela sam ovu Baleinu maskicu sa kokosom koja je bila limitirana kolekcija. Predivno je mirisala i baš mi je lepo hidrirala kožu. Ništa sad spektakularno da kažeš, ali nije uopšte loša. Zatim uzela sam ovu maskicu, neku vegansku maskicu. Sjećam se da mi je lepo hidrirala kožu i da je lepo mirisala. Tako da, ako još uvek ima, slobodno isprobajte. Hajde da pređemo na umivalica. Sjajna, ljudi. Bioten toliko divno miriše i toliko je lagana, neće uopšte da vam isušuje kožu. Tako lepo skida šminku, čisti lice. Meni je ostalo još malo, tako da sjajna je, bukvalno je odlična i nije skupa, što je najbolja. Tako da, za osjetljivu kožu, suvu kožu, odlično. Niti isušuje, niti nešto iritira, zaista mi se dopada. Zatim od Alverdea, pa mogu tako da kažem. Ovaj stik koji je sjajan. Ja se inače mnogo ne znojim, ali mislim da za sve ljude koji žele nešto organsko, prirodno, a da im služi, to je definitivno ovo umjesto dezodoranasa. A kada smo kod dezodoranasa, ako se tako kaže, imam ovaj Rexonin, sam koristila prije i onda kad sam otkrila ovo, prestala sam ovo da koristim. Ali i ovaj mi je sjajan. Nije nešto sad specijalno u smislu da nešto specijalno miriše. Malo me nervira kod ovoga što toliko jak miris kada ga stavite da je to strašno. Dezodorans, o njemu pričam. E, dalje. Ova kremica, ljudi moji, ja nisam znala za nju dok nisam otišla u Benu apoteku i rekla da meni se januar, februar, baš mi je koža bila suva, toliko da me svrbela. Pogotovo ovaj deo ovdje, pošto imam gušću kožu i onda bio je haos. I pitala sam koju kremicu da uzmem. I uzela sam ovu i za lice i za telo. Ovdje ima, sad ću da vam kažem, 200 ml. Ja sam ju platila 1800 dinara, bila je na sniženju, a dve i nešto je kada nije na sniženju. Sjajna je. Tako da ukoliko želite, screenshotujte jer je ludilo krema. I stvarno sam je, evo, skroz potrošila. Odlično je stvarno. Ko ima suvu, osjetljivu kožu. Ne ostaje onaj masni svoj, nego hidrira. Baš se osjeća kako hidrira. Kad smo kod kremica, ovu sam uzela za ruke. Jako mi je služila kada sam onako imala baš suve ruke. I ne mogu da kažem da je bolja od ove, jer realno cenovni rang nije isti. Ova je skuplja, ali za te pare koje date, radi posao. Zatim, evo je ova zlajna. Prvo sam uzela bijelu zlajnu dnevnu kremicu i pošto mi tad bila previše suva koža, nije mi uopšte hidrirala dovoljno. Nekako je ostavljala taj masni sloj, a nije hidrirala i to mi se nije svidjelo. I onda sam otišla i sad kada je već ono malo toplije vreme, uzela sam ovu sa kokosovim kakao puterom, ljudi.
Meni je ovo za ovo vreme sad. Znači, ja sam osoba koja ima suvu kožu, onako suva normalna. Trenutno je tako suva normalna, kad je bila zima bila je previše suva. I mnogo mi se dopada. Stvarno, sve preporuke. I prelepo miriše, i divno hidrira, sjajna. Otkad imam ovo? Ovo je isto za suvu kožu, mleko za telo koje je baš ostavljam, ono masno, masno, masno. Tako da baš je za zimu i baš je za zimu i sada ono ne bih koristila. Sad trenutno koristim ovo da vam i to pokažem. Ovo Velnea mleko za telo koje je losin za telo ili mleko šta god, koje miriše baš onako na onu šećernu vunu. Ovome sam vam verovatno već pričala, Alverdeovo ulje za lice sa ružom, sjajno, ko zna koja bočica po redu. I ova maskica Bioten, isto sjajna, jako mi se dopada miris, jako mi se dopada kako hidrira. Uzela sam i onu zelenu, tako da i ona mi se dopada. I eto, to bi bilo to, nemam nekih previše proizvoda koje sam potrošila, neke još koristim, tako da ću vam reći utiske kada ih iskoristim. Ovo što su vidite moj dečko koji se sklonio kupatilo da bih mogla da snimim video, ali eto, nadam se da vam se dopao ovaj video i da vam je služio, da ćete neke proizvode probati ili ste već probali, pišite mi u komentarima. Jako se radujem da čujem vaše utiske. I ono što je najbitnije kada je koža u pitanju, sve ove kremice su super, ali ukoliko ne pijete vodu, ništa. Doduše, ja sam ovu čašu malo isprljala od ovog labela, ali šta ima veze. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se u nekom novom. Naredni video će biti edukativnog sadržaja. Ponekad ovako snimim neki koji je za devojke, žene, svi volimo ovakve videe. Tako da, ljubim vas puno i vidimo se u nekom narednom. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal.